Na krilima pobede nad Vojvodinom i plasmana u polufinale najmasovnijeg takmičenja, fudbaleri Javor Matisa dočekuju meč protiv Čukaričkog na Banovom brdu. Brđani su neplanirano osvojili samo bod u dve utakmice, što dovoljno govori ko će biti pod većim pritiskom u ovom duelu. Naravno, do određeni pritisak leže i na igračima iz Ivanjičkog superligaša, jer borba za play-off će biti aktuelna do poslednje kola i svaki bod može da znači veoma mnogo. Dodić odlično poznaje Čukarički, kaže da se radi o veoma dobroj ekipi u kojoj se zna ko šta radi i da će njegovi igrači učiniti sve kako bi se iz Beograda vratili neporaženi. Čukarički je neočekivano iz dve utakmice osvojio samo bod i sigurno da u ovu utakmicu ulazi sa imperativom pobede. Mi smo u sredu imali izuzetno tešku utakmicu u četvrtfinalu kupa po teškom terenu i zaista smo se puno potrošili i nećemo nastupati, bit ćemo oslabljeni neigranjem kapitena Milovića. Međutim, ona prolaz u polufinale, igra protiv Vojvodine nam daje pravo na optimizam da na Banovom brdu odigramo najbolje što možemo, a onda možemo u toj situaciji do pozitivnog rezultata, bez obzira što izuzetno cenim i fudbalski i čitav klub, organizaciju kluba, individualni kvalitet igrača i stručni štab. Imao sam prilike uživo puno da ih gledam, puno igrača je bilo tu i u mladoj reprezentaciji i zaista puno kvaliteta, spoj iskustva i mladosti na jednom mestu. Marko Docić, strelac Evrogola i Slobodnjaka protiv Vojvodine, žali što u ekipi neće biti kapitena Milovića, jer Čukarički ima veoma dobre pojedince u napadu i odbrana će biti na veoma velikom iskušenju. Prolazak u polufinale kupa za Docića i njegove saigrače je veliki uspeh, a u meču protiv Čukaričkog ekipa će ući sa još više motiva. Očekuje nas težak, jako težak meč u Beogradu. Oslabljeni smo neigranjem kapitena. Oni jako dobra ekipa sa vrlo dobrim pojedincima u napadu, sa Palovićem, sa Matićem, sa Džokerom i Lasaljevićem. Mislim da nas očekuje jako, jako težak posao, ali ovaj prolaz u kupu daje nam neki podstreh da idemo tamo sa jednom dozom optimizma, da probamo da napravimo dobar rezultat i da se vratimo sa parosvojenim bodom iz Beograda. Meč između Čukaričkog i Javor Matisa igra se u okviru 25. kola Superlige u nedelju sa početkom u 14 sati. Iz Ivanjice, Studio Zoom. Matis, fabrika modernog nameštaja. Matis, lider u proizvodnji pločastog, tapaciranog i nameštaja od masiva. Matis, garantovano najbrža isporuka, sve od nameštaja na jednom mestu. Matis saloni u Beogradu, Omladinskih brigada 86 i Zrenjaninski put 103B. I od sada, ekskluzivni salon u Vojvode Mišića 12, pored Eurosalona na ulazu u Sajam. Matis, oseti razliku.